Dobro jutro. Dobro jutro našem domaćinu. Dobar dan. Dobro jutro, dobar dan. Nemojde, Beograđani, to je prošlo. Ćao. Ćao, ćao. Ćao. Milina te gledati. Kako lepo radim svoj dan. Da. A znam se, ja sam učio sam od najboljih. Da ne kažem od koga. Slobodno. Ne. To pola je vrba je. I oko si. Ajde. Dve sad će. To je to unakrsna. Unakrsna vatra. Samo stavi u X. I Simo je tako lepo, gledaj. Ostaje sve vrijeme. Kako to čovjek radi. Prof. Ne li, ne da. Prof. Pa Duško je najbolji, dve cigle i to je to. Danas ćemo loviti voćnjak koji pripada preduzeću Nektar. Većina vas zna kako to izgleda. Lovili ste već jedan broj, ima verovatno novih koji nisu imali prilike, pa vam moram par uputstava reći svima. Prva i osnovna stvar je bezbednost. Vodite računa šta radite i kako radite. Nisu uslovi za pucanje kao na otvorenom terenu. Drugo, ići ćete blizu jedan drugog, svaki drugi red kroz voćnjak. Pucate isključivo u svom redu ispred sebe. Znači, nema pucanja levo-desno, na kraju krajeva nećete ni moći puno pucati levo-desno, jer je špalir voćki, ali vas upozoravam, samo u redu ispred sebe. Puno je ljudi na malom prostoru i vodite računa šta se radi i kako se puca. To je prvo i osnovno, da niko ne bude ranjen. Da će neki zec otići, neće otići, to je najmanje važno. Ako ranite zeca, pobegne bočno ili nešto, ostavite, pogon će naići na njega. Zec se iznese do kraja, u povratku na asfaltu ostavljate zečeve, ja ću ih kupiti u auto i na kraju ćemo tamo napraviti štreku. Slikati se, pa ćemo se pozdraviti onda tamo kad završimo. To je malo, 30%. Hoćeš reklamno? Noj, normalno. Reklamno? To je oprema za pušku gvožđari, on se uzme. Toto? Pa ložio. Ložio, ej, evo. Direktor vidi da sam obukao njegov obilje. Aha, ovo je unikat, ovo je štelovanje dužine. Štelovanje dužine. Zašto mora da ima ugao taj mi? Ovo je štelovanje piča, takozvano. Mislim da pitao Đoku da li su gotove na... 20. Evo. Desno!
Kako je to? Dobro, jedan je tu. I ovdje je jedan. O, evo. Nini, čudo što nemate zeca. Nema zeca, pa nema što da gubi, ostaje ga malo živo. Tu, tu. Evo ga! Evo! Evo! Čestitam. Mito, čestitao Mito. Sad ga zumiraj.
hvataj ga, hvataj ga. Yeah! Bravo Timo! Bravo Timo! Rekao sam ga, izvinite, šta radi? Zakočio se. O, ovo je za Sinišu dobar. Bravo, grupo vođo. Vam iz Dima normalno. Hvala, hvala. Desno! Pazi, ide, ide. Opet ona je tu. Levo! Njegov problem. Eto ga, desno, desno. Desno! Ja sam meta Priđimo redovima. Da! Čujem te, čujem te! Ima je Lazu, sad će Lazu, on je put, sad će biti puta vam. Dimitrije, reci samo nek teraj. Thank you.
opet leti. Peri. Gde si ga promašio? Malo bolje nego na prvi. Da, malo bolje. A da, najbolje kad nema pušku, da. Današnji lov smo završili. Veoma uspešno, ko što vidite, imamo 103 odstreljena zeca. Poprilično smo pomogli ovima ko je malo zagledao jabuke, video je da je svaka druga oglodana i da je napravljena, da imaju prilično štete od ovoga zeca. Rupe su zakrpili juče, tako da nadam se da se s polje strane neće ući novi, a ovo što je ostalo mora ostati nešto i za priplod za dogodine. Moramo loviti i dogodine. Zahvaljujem vam se na sebe. Ovakav lov ne može da napravi. Prema tome, još jednom hvala vam. Sad, molim vas da skidanjem kape odamo počast odstreljenoj divljači. Hvala lepo. Ovako, prvo gosti, nek uzmu po zeca. Ajmo, momci, ko je, uzimajte ih. Uzmi, sve uzmi ako hoćeš. Idete red po red.